pritem da kad porastete, ako ste mali, vi što volite, kojima sam vidio, ako ste mali, da tek onda kad porastete, kad napunite 18 godina, želim vam da se osamostalite, jer je samostalnost jako bitna. Ne možete čitav život da živite sa roditeljima. I želim da vam poručim devojčicama da se ne šminkaju, jer ja kada sam išao u osnovnu i srednju školu, ja se uopšte nisam šminkala. Mene su se pitali što, pa su me zezali u školi, tako. Želim da vam poručim da se ne šminkate, jer šminka nije dobra, stvara vam rupice u mlađim godinama, to nije dobro. Znači, nemojte da radite ono, na primjer, evo, nemojte da radite neke selfije, baš provokativne, to vam ništa ne savjetujem. To sam ja radila. To je meni na štetu i ja sam tako, neki način i svojim klipovima sam došla tako do cilja, do reality ulazak. Ali poručavam vam da nikad ne ulazite u reality, da ne radite ono što sam ja radila, nego da učite školu, da idete na fakultet. Ja nisam mogla da upišem fakultet, imala sam u osnovnoj školi sam imala na roditeljskom, kad mi se dođe ima 17, 11, 12. Ali sam u srednjoj napredovala s četvorkom i peticom. Ali opet nisam mogla da upišem fakultet, nisam završila četvrtu godinu, gde sam mogla da budem šefica, tako nešto. Nisam željela, nisam volila školu, nikad ne volim školu. Volim da prođem pored škole. Čak ne volim ni da crtam po školi, toliko sam onako nekako. Ali opet, nekako kad sam išla u školu, bilo mi ono škola, kuća, kuća, škola. I nisam išla po kafama, ono, kao sva djeca što su išli. Nego sam onako rešila u srednju da učim, da zagrijem stolicu, tako. Valjda to ide s godinama, bila sam baš luda. Kad sam bila dosta mlađa, stalno sam htjela da izlazim svaki petak, subot. Tako da vam savjetujem da proživite koliko možete. Ali želim da vam kažem da, pardon, želim da vam kažem da birate društvo. Da je jako bitno da birate društvo, pošto je